I posljedno ljudi odrošimo i klip. Danas ćemo da tražimo guštere. A i Novak traži sa mnom. I njegova sestra i od njene sestra Ugarca. Šta god. Danas ćemo da tražimo guštere. A sada, koliko ja vidim ovde, nema ih. Nema. Znači, moramo polako ići tiho. Evo ga jedan, baš je sad prošao. Da li ga možda vidite? Ovde su puževi, još puževa. Pa kriju se od ovih, što sam žela beže da kažem. Guštera. Evo još puževa. Samo puževi svuda, svi su ovde spori. Morat ćemo sada da budemo tihi i da ostanemo duže u jednom mjestu. I da ljudi, zaboravili sam kažem da ostavite like i subscribe, kliknite ono crveno dugme subscribe, kliknite zvonce i možemo da nastavimo video. Fail. Ovdje ih nema. Beli kameru. Idemo na drugo mesto. Mislimo da ovdje nema guštere. Pa, idemo kod cigli. Gdje će oni guštere? Ovi guštere neće ni da izađe. Nikad neće ni da izađe. Plaši se. Kad smo ga uhvatili, pobegao je. Sada imam ovo. Tiho mi je, sada baš tiho mi je. Ono ga. Ono ga baš tamo. Da. Baš, eno ga još jedan tamo. Moram da pokažem kamere. Jer ga vidite, ljudi. Da, evo ga. Otišao je. A jedan je bio još gore. Da. Ok, nema ni ljepi, idemo na sljedećem. U, ali mi je ovdje vruće, brate. A da tamo, znate li, ljudi, tamo je... Tamo su ose. Previše osa. Nemojte ovdje radite. Ose. Oni koji je alergičan ose. Nemojte gledati ovaj klip. Evo ga jedan. Teško se vidi u hladu, vidiš ga. Ne. Da gledaj puži u kućicu onda. E sad joj, jesi ga vidio pobjeda? Nešto se mrda. Mali, to je onaj mali, za malo da ga nisam. Bio je jedan veliki i jedan mali. Ali u tog malog nisam nekako što da nisam. A potrebno se i dalje nastavlja. Nećemo guštere. Nećemo. Moramo samo jedno guštere da ščepamo da bi završili ovaj klip. Barem jedno. Barem jedno. Pošto smo i juče pokušavali, ali nismo uspjeli. Pa uspjeli smo onog, ali on i pobjega. A idemo. Idemo, zato što su ovdje ose. Oni koji je alergičan ose, preporučujem vam da ne gledate ovaj klip, jer ćete sigurno da mi stavljate dislajkove. Zato nemojte gledati. I zbog vas, i zbog mene. Izvinite što sam to rekao. Nema ni ovo. Sada su sigurno stigli tamo. Avija.
Ako neko hoće da sluša pesmu, evo vam. Evo ga taj gušter, što se prepao, vidite ga, eno ga. Vidite. Jer ga vidite? To cigala. Vidi se, vidi se malo. Učeš da se ne boji, ostavi. Evo ga, jer ga vidite, ušao. Ovamo. Već mi je crveno za... Čekaj. Crvena auto. Pa vidi, crvena... Ovo. Može do 10 minuta. Ajde brzo. Najviše može do 10 minuta. Ako ovo i klip ne završimo, izbacit ćemo odmah drugi. Odmah, po, odmah, ako ne uspemo, odmah izbacimo iste sekunde novi klip. Zato što... Čekaj, Novač, ja moram... Ajde ti pridrži kameru. Ja moram da zavežem peru. Okej, okay, ljudi. Ovdje sada gledamo i dalje ga ne. Nijedan klip. Nikakav... Ovo je kao izgubljena situacija. Znači, nema... Kao da ne snimamo klip, već nešto. Okej, okay, ali... Ko će... Evo ga, evo dva komada. Jedan se nije totalno uvukao, evo ga, viri. Viri ga. Sad samo da mu polako priđem. Ljudi, ja ga vidim jer ga vi vidite. Spaciju se lavo. Evo ga. Ovdje je puno guštera. I da, da vam kažem, sada je Novak je pri početka klipaž ova... Uhvati jedan guštar i ugrizao ga je. Malo ga je bolelo. Da, postaćeš guštar, pa ću ja tebe da jurim. A sada malo muzike. U, nemamo još puno vremena. Ok, odmah ćemo upacivati novi. Ali da, imamo još 3 minuta, ali dovoljno je to. Dovoljno je vajda da bude... Ne biti se ga zaka. Tamo, sigurno jedan. O, čuo mi pazana, to je jedna od rećih ptica. Retka, ima velike rećice. U, ne, ja ga ne vidim, jer ga vi vidite. Ne vidimo ga, ali dalje se pijem. A čuje se mnogo vrlo. On ima baš onako šarena i ima velike reće. Da, da. Brzak, jedna je spada u jednu od brzih ptica. Može i da leti, a može i da brzo trči, ali ne leti u visini, već nisko. A može i mnogo da trči, ne znam koliko kilometara na čas, ali može mnogo. Nema. Idemo opet vamo da vidimo. Imamo još 2 minuta, ne brinite se, imamo vremena. Tu sam. Evo ga, ovdje. Ali jer ga vi vidite, ja ga vidim. Neću da se mi ga snimim. Evo ga, vidite ga sigurno. Moram nečem da ga pokodim. Otvori kameru. Vidite ga. Moram da vidite svi. Evo ga. Pobegao je. Kad se plaši. Baš je hrabar ovo gušte, baš je hrabar. Šta nije okej? Dobro sad, dajte, to je to što je to. Imamo još nekoliko sekundi. Šalim se, mogu da snimam dokle hoću ovaj klip. Sam pazi da ne senkiš tu, jer će nije se prepadne kakog senke. Ljudi, nisam vero. Ni
ništa, ljudi, to je to od klipa. Nadam se da što živi. Ako jeste, recite, ako želimo, ako želite nastavak za to. Ćao!